Na sajtu besplatnabiblioteka.com sada su dostupni i strani udžbenici, čije su audio verzije besplatne Fondacije Alek Kapčić. O ovim, ali i o svim drugim udžbenicima koje Fondacija nudi, razgovaramo sa osnivačem. Gospodine Kapčiću, dobar dan i dobrodošli u Južne vesti u emisiju 15 minuta. Posle one promocije i priče o besplatnim udžbenicima i o besplatnim audio udžbenicima, sada promovišete udžbenike za strane jezike. Pa hajde prvo da malo popričamo o tome što je to najnovije što ste pripremili. Vidite, uspeli smo da napravimo saradnju sa, dobro ste rekli, jednom stranom izdavačkom kućom u pitanju Macmillan, jedna od najvećih, pet najvećih izdavačkih kuća u svetu. Dobili smo pravo da njihov udžbenik prilagodimo planu i programu Srbije, to je Ministarstva prosvete Republike Srbije. Udžbenik je odobren za prvi razred i za peti razred. Naravno, u procesu smo adaptiranja i ostali, ali ovo je prvi put da imamo jedan udžbenik stranog izdavača, u ovom slučaju za engleski kao strani jezik, koji može da se dobije u Srbiji potpuno besplatno, besplatan je na internetu, kao što ste rekli, audio zapisi su besplatni, u štampi košta 2 dinara po stranici, što je u stvari naša standardna cena. Standardna cena, ali eto, to smo uspjeli da uradimo i sa stranim izdavačem u kooperaciji, dakle sve je to moguće. Naravno, postoji i lokalna izdavačka kuća koja sve to omogućava, to je New Age Publishing. U New Age Publishing je preuzela licencu od Macmillana, ali New Age Publishing ima i nove udžbenike za strane jezike, za ostale strane jezike, ruski, francuski, nemački. Da budemo konkretni, onako koliko sam ja pronašla informacije, za prvi razred imate sada udžbenike za više stranih jezika, a za peti za engleski, ali nekoliko ponuđača, je li tako? Tako je. I ono što je mnogo bitno da se naglasi je da svi vaši udžbenici imaju sve neophodne dozvole i akreditovani su, mogu da budu korišćeni u nastavi. Svaki udžbenik onog trenutka kad se nađe kod nas na sajtu u besplatnoj biblioteci, morate znati da mi ne stavljamo udžbenike na taj sajt ako nemaju dozvole Ministarstva za korišćenje u nastavi. Dakle, svi su odobreni od Ministarstva prosvete Republike Srbije za korišćenje u nastavi, kako ovi udžbenici za strane jezike koje ste pomenuli, tako i svi ostali koji se nalaze na sajtu. Hajde još malo da pričamo o ovim novim verzijama koje ste ponudili roditeljima i deci. Od kraja januara su u ponudi. Kakvo je interesovanje za njih, prvo da pitam? Interesovanje kod roditelja je jako veliko. Pišu nam roditelji, javljaju se. U nekim školama to ide vrlo glatko. Profesori, to jest nastavnici, direktori, oboručke ih prihvataju, izlaze u susret roditeljima. Vidite, to su udžbenici koji su potpuno besplatni na internetu. Sad za sedmake, osmake, oni mogu učiti i sa interneta. Ali i u štampi su samo 2 dinara po stranici, što je praktično klot cena štampe. Za niže se jednostavno ne može odštampati. Nama u Fondaciji nije cilj da pravimo profit na udžbenicima. Nama je samo cilj da ti udžbenici dođu do đaka na ovaj ili onaj način. Neko to može koristiti na internetu besplatno, neko može sam štampati, a za one koje ne mogu ni jedno ni drugo, mi smo omogućili ovu opciju da se po realnoj ceni štampe dobiju udžbenici u štamponoj formi. Ono što je moglo da se pronađe je da nije mnogo veliki broj, oko 300 škola u Srbiji koristi vaše udžbenike, što je stvarno mali broj u odnosu na to koliko nižu cenu nudite, odnosno ne nudite vi, kao što ste rekli, nemate profit, nego koliko manje koštaju u odnosu na standardne udžbenike. Pa hajde samo da objasnimo, evo ove udžbenici za strane jezike, koliko košta štampana verzija kada naruče i kada vi to pošaljete i kada se naruče neki drugi izvod. Evo sad ću da vam objasnim, recimo, Macmillanov udžbenik za strani jezik, za engleski. Sad ja ne znam kom je reč, već pobrkali su mi se brojke u glavi, ali 2 dinara po stranici, to je brojka koja se jako lako pamti. Zanimljivo je da taj Macmillanov udžbenik koji je ovde prilagođen za srpski obrazovni sistem, taj isti udžbenik sam čuo da jedan izdavač
u Hrvatskoj prodaje po 4 puta višoj ceni nego što je ovih 2 dinara po stranici u Srbiji. Dakle, to su te cene. Nama je zaista samo bitno da dođu do đaka, a ovaj broj od 300 škola nije to ni tako mali broj. Znate, u Srbiji ima, ja mislim, oko 1300 osnovnih škola, 300 škola je 25%. Sad to ne znači da 25% udžbenika u Srbiji su oni koji su sa sajta besplatnabiblioteka.com. To samo znači da u 300 škola se koristi bar neki od ovih udžbenika sa našeg sajta i ne postoji ni jedan, to jest svaki od ponuđenih udžbenika sa našeg sajta se koristi bar u nekoj školi u Srbiji. Što je samo pokazatelj da su oni dozvoljeni od ministarstva, da niko neće krivično odgovarati ako se opredeli za te udžbenike. Udžbenici su kvalitetni kao i svi drugi, ministarstvo ih je odobrilo, znači po kvalitetu zadovoljavaju sve standarde. I to je to. Gde vas najviše koriste, a gde najmanje? Mislim da za sada procentualno mnogo bolje prolaze udžbenici sa sajta besplatnabiblioteka.com po manjim gradovima i selima. Ja ne znam zašto je to tako, mogu da pretpostavim. Moja pretpostavka je da je to zato što su roditelji i nastavnici praktično komšije u manjim mestima, znaju se jako dobro i tu je ta komunikacija između roditelja i nastavnika vrlo dobra i prisna. U velikim gradovima kao što je Beograd vi možete imati nastavnika koji nije rezident u toj okolini iz koje su đaci, nema te saradnje, nema sluha za roditelje toliko u velikim gradovima. Zašto je to tako, ne znam, ali sve menja. Znači, iz godine u godinu ovo je sve veći, da kažem, pokret. Sve je više udžbenika na sajtu i što ih je više, to će se više koristiti. Za koje predmete čekate dozvolu trenutno? Nešto je navedeno da je hemija, fizika, istorija, da su to neki predmeti gde do sada niste imali ponudu, ali tako? Znate kako, fizika, hemija. Hemija nemamo još za 7. razred, da. Hemija se uči samo u 7. i 8. Da. A za 8. razred istorija. Imamo 2. Matematika, istorija, geografija i srpski jezik za više razrede osnovne škole, tu ćemo da se bacimo u sledeće 2 godine da to popunimo. Niže razrede osnovne škole smo praktično sve pokrili, našli smo strategiju kako da pokrijemo strane jezike, dakle u ovom trenutku imamo zadatak za 2 godine da napravimo udžbenike srpske istorije, geografije i matematike. Ide to po planu. Ukoliko realizujete taj plan i tu ideju da pokrijete sve predmete, koliko će prosečno roditelje jeftinije, koliko bi prosečno jeftinije koštao komplet koji bi naručili sa sajta ove fondacije u odnosu na ove koje kupuju? Recimo, od razreda, ali recimo eto za drugi, treći. Ako se opredelite za sve štampane udžbenike, jeftini su 4 do 5 puta. Ali pazite, nije nama cilj da roditelje nagovaramo da kupuju štampane udžbenike. Za Boga, upravo ovo radimo zato da bi se sve našlo na internetu. Ne moraju se kupovati svi udžbenici. Vidite, možete otići u vaše odelenje i početi u školu u septembru, pogledajte da li će se uopšte udžbenik koristiti. Ako se sporadično koristi tu i tamo, samo ga koristite na internetu da pročitate 1-2 lekcije. Ako se koristi mnogo više pa smatrate da treba da ga imate u štampanom obliku, ili štampajte sami ili tek onda naručite štampano izdanje. Nije ovde naš cilj da od ovoga pravimo biznis, ne. Naš je cilj demokratizacija znanja, da to znanje, tu tekovinu homo sapiensa koja se nalazi u udžbeniku u obliku znanja, da stavimo na internet, da bude dostupno svima. To je cilj. Ne mora se svaki udžbenik kupovati, čak i ako je izabran od škole. Znate, nema poente kupovati radne sveske koje su u boji. Zašto? Mogu se odštampati radni listići u odelenju sa štampača u odelenju u crno-belo i sve to funkcioniše i u ostalom takve su škole i na zapadu i u Americi, ne rasipa se tamo za udžbenike. Se mi rasipamo za udžbenike? Da, mi se rasipamo tuđim parama. Znate, kada nastavnik ili direktor odabere neke udžbenike, a ne pita za cenu,
on samo prosledi trošak roditelju. Pa ne možemo ni tako, ne možemo trošak za udžbenike svaljivati na roditelja, a navodno se neko drugi pita, nastavnik ili direktor, koji će se udžbenici koristiti. To osnovno je pravilo. Ako neko nešto kupuje, taj ko kupuje ima pravo da se bira šta, da bira šta će kupiti. A kako komentarišete nivo znanja učenika u Srbiji u odnosu na celu tu količinu udžbenika koju kupuju i koje koriste godinama? Vi ste u ovoj priči relativno novi, nema još pune dve godine kako sve ovo radite. Tako je, ovo radim ne pune dve godine, radim u fondaciji, ali to ne znači da ja ne spoznajem koji su problemi srpskog obrazovnog sistema. Znate, ja predajem na elektrotehniku u Americi i znam, pratim evo već 3 decenije unazad kvalitet naših diplomaca koji dolaze u Ameriku na postdiplomske studije i vidim tu silaznu putanju. Da li je tu kriva Bolonja ili je kriva ovaj naš obrazovni sistem, ja ne znam, ali nivo znanja pada. U osnovnoškolskom obrazovnom sistemu Srbije tu tek nivo znanja pada, PISA testovi su nam očajni, rezultati su očajni i sada tu postoji neverovatna korelacija. Od onog trenutka kad smo mi pustili strane izdavače da uđu u naše tržište sa svojim udžbenicima, nivo znanja nam je sve niži i niži. Što je veća penetracija na tržištu udžbenika stranih izdavača, to je naše znanje niže. I sad, zašto je to tako? Zato što idemo u privatizaciju, prećutnu privatizaciju našeg obrazovnog sistema, gde smo naš obrazovni sistem prepustili stranim izdavačima. Oni sada ne samo što prave udžbenike, oni prave i digitalnu učionicu, oni prave i znate, pripreme za nastavu za nastavnike. Nastavnici, njihova uloga je da štite svoju profesiju. Ako to predamo izdavačkoj kući, profesija gubi na svom značaju. Znate, a ne može se prepustiti na klik i nekom digitalnom udžbeniku ili već nekom aparatu da nam uči decu. Ne, to moraju raditi učitelji i nastavnici. I toga, taj proces interaktivnog učenja, ali ne interaktivno putem nekog interaktivnog digitalnog učenja, nego ovog zaista interaktivnog, gde đak sa učiteljom i nastavnikom razmenjuje informaciju i gde dolazi do aktivnog učenja, taj proces nam je sve gori. Sve više i više predmeta tovarimo na grbaču đaka. Znate, svaki problem, naš obrazovni sistem je vazda u nekoj reformi. Vazda u reformi. Evo sad sam došao sa Koponika, sa biznis foruma, opet se priča o reformi. I rekli su nam da neće menjati plan i program. Evo, ove godine su promenili plan i program za informatiku i za tehniku i tehnologiju. Ove godine, dakle, 2 godine nakon usvajanja novog plana i programa, opet je promenjen. I to tako vazda. Nikomu je da padne na pamet, pa dajte da smanjimo taj broj predmeta. Šta će im toliko? Eto, to je... Hoću za kraj da vas pitam, znamo da kada neki drugi izdavači promovišu udžbenike, onda škole delegiraju prosvetne radnike, predavače, pa onda oni dolaze i slušaju o tim udžbenicima kako bi posle odabrali koji će udžbenik koristiti u nastavi. Kakav je odaziv profesora i nastavnika kada vi organizujete ovakve? Vidite, mi to ne možemo organizovati na taj način da idemo od škole do škole. U Srbiji, da, kao što rekao, ima 1300 škola. Da. Ako ćemo mi fondaciju pretvoriti u skup trgovačkih putnika koji će ići od škole do škole i nagovarati nekoga da uzme nešto što je besplatno, onda to više neće biti besplatno, jer će morati plaćati te ljude koji idu i promovišu. Ali pazite, mi smo jedina organizacija u Srbiji koja sve svoje udžbenike stavi na internet. Otvoreni su, potpuno besplatni. Ne treba učitelju ili profesoru neko da ga uči i podučava kako da pročita udžbenik. Učitelj i nastavnik je fakultetski obrazovana osoba. Njoj je to profesija, toj osobi. Tu profesiju ima u malom prstu. Kad vide udžbenik na internetu, oni tačno znaju da ga mogu koristiti. Ne treba tu nikakva incentivizacija od strane nekakvog trgovačkog putnika, a znamo, jasno nam je da je to i korupcija u pitanju. Mislim, korupcija je svuda u našem društvu i nemojmo zatvarati oči da korupcije nema u polju obrazovanja. I te kako je ima. Dakle,
Jedan od ovih naših ciljeva je da izbrišemo korupciju iz obrazovnog sistema, jer tu ne smemo imati tolerancije. Reč je o našoj deci. Ako je budućnost naše dece prodaju za 100 evra više, nećemo imati budućnost. Dakle, u 2 dinara po stranici tu nema mesta za korupciju. Cena je toliko niska da se više niko tu ne može ugraditi. Znate, ni distributer, ni nastavnik, ni već ko, ne može se ugraditi. E, i onda imamo jedno zdravo tržište gde će praktično obrazovanje biti besplatno. Hoću za kraj da vas pitam, koliko komunicirate i kakva vam je komunikacija sa roditeljima? Znamo da komunicirate i na društvenim mrežama, i preko Twittera, i ovako preko fondacije. Komuniciramo i sa roditeljima i sa nastavnicima. Mi, kogod nas se obrati preko našeg maila info@fondacijaalektakavčić.org, mi odgovorimo. Šaljemo uzorke udžbenika, znamo da imamo i negativnu kampanju protiv nas, ali onog trenutka kad roditelji dobiju te udžbenike u ruke i kad ih vide da su besplatni na internetu, sve mi je jasno. Tu onda više nema onih prevara da će neko da im kaže da nisu dozvoljeni od ministarstva. Jer upravo na samom udžbeniku postoji odobrenje ministarstva. Te da nisu u boji, te da su spiralni povezi. Pa od koga onda nisu dozvoljeni? Tako je. Ako tu neko ih ne dozvoljava, tu se za to, to je lični interes nastavnog kadra koji to ne dozvoljava. Ali nisu svi nastavnici takvi. Zaista postoje oni koji ih obe ručke prihvataju. Nastavnici koji kažu da im nije bitno koji će udžbenik koristiti, samo da koriste. Toliko ljubavi ima od tih nastavnika prema toj deci, jednostavno im otvoreno kažu nije bitno. Neki čak koriste i 2 udžbenika. Mi imamo za neke predmete već 2 udžbenika za isti predmet. Malo koriste ovaj, malo koriste onaj, ali uopšte nije bitno, zato što oba su besplatne. Gospodine Kavčiću, ostaje samo da se vidimo kada počne nova školska godina, pa da vidimo kakva će onda statistika biti što se tiče korišćenja udžbenika vaše fondacije. Hvala, bit će bolje. Hvala što ste govorili za Južne vesti. Hvala i vama. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.